Gamescom sajam i dalje traje, evo nas na trećem danu i sa mnom je danas Konstantin Nenadov. Zdravo Konstantine, šta te dovodi na IGN-ov štand? Pa, meni je uvek zadovoljstvo da dođem, ovo je meni najlepši vikend generalno ove godine, a nekako volim vas da pratim, vi nekako to sve profesionalno radite i nekako uvek dođem prvo do vas, pa onda odem tamo da obiđem partnere sa kojima sarađujem, ali vi recimo podižete ovu scenu na neki viši nivo, podiže se ta neka svest kad je gaming u pitanju, a i meni je onda lakše kada pričam sa roditeljima da im objasnim uopšte o kompjuterskim igrama i kako one utiču i na decu i na sve ostalo, ili i dalje je to veliki problem kod nas. Da, definitivno, kod nas gaming je i dalje onako malo čudna tema, svi se zajedno trudimo da ga učinimo pristupačnim svima. Kako ti se čini Gamescom ove godine? Pa mislim da je Gamescom iz godine u godinu sve jači i jači. Sve više i više ljudi dolazi. Ono što je meni najlepše od svega, što vidim roditelje koji dolaze sa decom. Jer to je meni ključno, da roditelji polako ulaze u tu priču sa decom, da mogu da ih razumeju. Jer uvek imamo taj problem, kad se spomenu kompjuterske igre i ostalo, uvek je bolje da bude napolju nego igrice. Sad vidim da i roditelji polako to shvataju, dosta mladih, a vidim i starijih gejmera ima, što je opet meni sjajno, jer ta neka granica u svetu se pomera sve više i više, znači da sve više i više starijih gejmera imamo, a to je sigurno uticalo i na e-sport scenu i veliki novac je ušao u sve to, a što se tiče nas, Gamescom je generalno jedino mesto gde mogu ljudi da se okupe, da pričaju o kompjuterskim igrama i da shvate da kompjuterske igre nije sedenje u kući 24 sata i igranje kompjuterskih igara, da je to mnogo više od svega toga, da mogu da vide da ima tu raznih stvari, pogotovo i samo programiranje, brdo nekih sekcija, indie scena, da vide da ljudi programiraju, da s tim svojim radom mogu da prave igrice, da od toga može da se živi, da to nije samo puko sedenje i igranje kompjuterskih igara. Kada kažeš kompjuterske igre, misliš naravno i na igre na konzolama, ali tako? Mislim na generalno sve igre, znači i na konzolama i na pogačnici ako treba. Da, gaming je definitivno postao veoma raznovrstan i ovde na ovome sajmu pokrivamo skoro sve. Tako da mi na IGN-u, kako se godina bliži kraju, radit ćemo neke preglede ove godine koje se sada završava. Kakve su tvoje iskustva sa 2019. Imaš neku omiljenu igru iz ove godine? Pa to me pitaju i na kanalu, iskreno. Ja nisam veliki fan Soul-like igara, ali definitivno Sekiro je meni u top 3 igre za ovu godinu i ono što sam najavljivao celu godinu. Igre koje će definitivno da nas iznenadi i to se desilo, a to je Obsidian sa Outer Worldsom, koji je meni u top, kažem, Sekiro i Outer Worlds su dve igre koje bi ja stavio da budu igre godine. Red Dead Redemption, vidim da se priča puno od Red Dead Redemptionu 2, ali ja to ne mogu da gledam tako, da to je ipak igre koja se pojavila pre više od godinu dana na konzoli. I sve to super i ona mnogo lepše izgleda na PC, ali nekako ne mogu tu igru da stavimo igru godine za 2019. kao i fantastičan remake Resident Evil 2. Za mene su Sekiro i The Outer Worlds definitivno dve igre koje zaslužuju da budu proglašene za najbolje igre, a što se tiče naracije, što se tiče priče, što se tiče neke originalnosti, to je sigurno The Plague Tale Innocence apsolutno ubio. Ona sjajna igra sa kuglom i sa pacovima. Ono je fenomenalno osmišljeno sa onim malim detetom i sestra koja ga prati, kompletna priča. Ono što možda bi bilo interesantno ljudima da znaju da je francuski studio rešio da pravi i drugi deo ove igre, koja bi trebala da se pojavi 2022. godine i to će sigurno biti, ja siguran da će biti bolje nego što je ovo prva, ako je to moguće uopšte. Da, sjajno, i od te igre smo zaista malo očekivali, ispala je sjajna, mislim da je na IGN-u i dobila neku poprilično visoku ocenu. A što se tiče nekih igara koje su možda malo razočarale u 2019. Šta je po tebi najveći fail ove godine? Pa iskreno nema većeg faila od Antema. Antem koji sam ja čekao, meni je to kao onom detetu kada srušiš sneška napolju. To se meni desio sa Antemom. Imao sam tu sreću da budem u otvorenoj beti. Mislio sam da će do zatvorene bete da srede, ali ono što sam vidio u otvorenoj beti bilo je više nego jasno da se to neće desiti. Zatvorena beta je prošla katastrofa, otvorena beta još gore, sama igra najgore. I onda kako se otkrivalo sve, kako su se pečevi ređali, kako igra je uspevala da bude sve gore i gora, izašao je njihov GM koji je izašao iz kompanije 2017. godine, koji je rekao da je najveći problem bio što njihovi programeri nisu umeli da se izbore sa Frostbite engine-om. Njihovi programeri sa njihovim engine-om nisu znali kako da se snađu. To je tek suludo. Znači, njihov engine koji ima neverovatan potencijal, njihovi programeri nisu uspeli. Što kažu, što su ljudi više očekivali, nama igra trpela sve više i više problema. To mi je apsolutno epic fail 2019. godine, a što se tiče nekih brendova, to je definitivno Terminator. Terminator, ja kao dete sam odrastao na Terminatoru, misleći da su uzeli franšizu
Na kraju kad pogledamo da je to radio tim koji je radio Rambo koji je bio potpuni haos i užas od igre, očekivao sam su bar nešto naučili da će Terminator biti, ako ništa drugo, ok igra. Dobili smo epic fail ogromnih razmera, tako da posle Antema, ako pričamo o filmovima i tako nekim stvarima, definitivno da je Terminator od novih igara me najviše razočarao. Da, imali smo kombo, znači i Terminator, film koji je katastrofa i igru koja je katastrofa. To su neki Poljaci uradili, koliko znam, neki malo niskobudžetni studio, ali očekivali smo više svakako. Ok da to bude niskobudžetni studio, ali ne možeš da kažeš da je to tipa nismo indie, ali nismo ni AAA, ali ćemo zato igru da prodajemo za 40 €. To mi je potpuno suludo. Ali kad već pričamo o indie sceni, to bih hteo da napomenem. Igra koja me definitivno od indie igara oduševila, to je Lost Ember, koji se pojavio pre par dana. I to je sad ono nešto što mi se strašno dopada i što može opet da privuče mlađu publiku. Pričanje priče kroz igranje igre gde nema nasilja. Lost Ember je po meni fantastična igra. Mi baš na kanalu imamo ove nedelje kao recenziju. Priča o Vuku i Malom Vispu, vi putujete kroz ceo svet i saznajete misteriju tog sveta, imate jednu fantastičnu priču. I eto, kako može sa malo novca, mali indie studio da napravi nešto dobro. A onda s druge strane imamo Terminatora, koji ima franšizu, ima sve i napravi potpuni užas od pocačine. Zavisi sve od studija koji radi i kako se pristupa tome. A kada pričaš o igrama koje ne promovišu nasilje, o igrama koje mogu da se igraju bez nasilja sa nekom onako, sa nekim drugačijim izvođenjem, šta misliš o Death Strandingu? Death Stranding je za mene, ja znam da će ljudi da hejtuju. Slobodno, mi podržavamo različita mišljenja. Moje lično, znači moram da se ovim, moje lično, i uvek ne volim da generalizujem stvari, svako ima pravo. To je već obzbiljna tema, taj hype koji se pravi, to je ono što ubija igru, to je ono što realno razočara ljude. Kojima je veliko ime, da se razume, i on je stvarno mega car. Ali on je čovjek bio vezan za kompaniju u kojoj se pravio Metal Gear Solid. Metal Gear Solid u svojim serijalima je napredovao kako i tehnologija napredovala. I svaki je bio bolji samo zato što je tehnologija dozvoljavala da se ubace neke nove stvari i zato je Metal Gear Solid i bio bolji. Dobro, Kojima je rastao sa njegovim pričama, temama koje su se menjale. Sve su to teme koje su menjale, ali taj njegov pokušaj da napravi je za mene fail. Ne bih za... Posle Antema za mene je Death Stranding loša igra. Čekaj, očekivao si da će da bude kao Metal Gear ili u čemu je problem? Ja sam na kraju očekivao da će biti loša igra. Samo o tome nisam hteo da pričam, jer ideja je super, priča je super, izvođenje je, on nije u stvari znao šta hoće. Tako mi nekako deluje. Tu je bilo super nekih ideja, ali nisu je nekako izgurali do kraja. Ja mislim da će njegova sledeća igra na kojoj radi, a priča se da mu je novi projekat horror igra, i to je ono što na tržištu fali. Mi nemamo dobru kvalitetu horror igru. Zato ja mislim da i Resident Evil, ovi remasteri, neverovatnu popularnost tiču. M što dobro izgledaju, M što su fantastični za igranje, to je ono što fali. Ja mislim da će Kojima, da mu je ovo bilo praktično test da vidi šta može, koliko može i da će da razvali sa sledećom igrom koja će sigurno biti neki novi Silent Hill, recimo. Da, kao onaj PT na kome radio mi na IGN-u, imat ćemo naravno top liste kao najboljih igara i dekade, pošto se dekada privodi u kraju. Video sam na nekom drugom sajtu, ne bi sad imenovo, radili su neku top 100 listu najboljih igara dekade i na nekom 7. ili 8. mestu bio je PT demo. Onaj demo koji je Kojima radio kao horror igre. Kada demo jedne horror igre na takvoj listi može tako visoko da bude rankiran, pitanje je šta Kojima još može da ponudi. Ja mislim da je to ono što je njemu u stvari možda i kliknuo u glavi. Pogotovo sam čitao na nekim sajtovima da Kojima sada, pošto je njemu Death Stranding je njemu završen projekat, da sedi, kažu ljudi, da svaki dan sedi i da gleda od onih starih horror filmova iz 20-ih do ovih najnovijih. Znači, čovek upija priče iz horror filmova i atmosferu, znači, definitivno će da radi na horror igri. Zašto bi sedao po ceo dan i gledao horror igre, odnosno horror filmove, izvini. I jedno čekamo da imamo šta će Hideo Kojima sledeći da nas spremi, a kada smo pričali o horror igrama i o Resident Evilu, video si vest da je najavljen Resident Evil 3 remake. U stvari, nije još uvek zvaničan, ali dok ovaj video bude bio na netu, verovatno će biti. Pa ja sam video neki demo već da se pojavio i mislim da je zvanično su već izašli sa, nisam 100% siguran. Resident Evil 2, nije demo likovali su slike. Jesu slike, ali to ti je već onaj teaser koji ti govori, tako da to definitivno je bilo i očekivano, jer dvojka je ubila. Dvojka se nalazi na dosta sajtova, vidim da su dvojku stavili kao i Red Dead Redemption 2, da su konkurenciji za igru godine. Opet kažem... Golden Joystick Awards. Dobro, Golden Joystick da, ali mislim da su oni dobili, ali to je bilo više igara je bilo, mislim, koliko znam.
ali ok, Resident Evil 2 nije baš klasičan Resident Evil 2, ima tu nekih novih elemenata, sve to super. Ja mislim da bi ona trebala da bude recimo neko treće mesto, da zaslužuje u top 10, da bude sigurno za ovu godinu, ali nekako ja ove godine očekujem na prvom mestu bude nešto novo, nešto drugačije. Sekiro je opet promenio malo taj fazon Soul-like igara, privukao je i neku novu publiku u to i dalje je to teško, ali opet teško na neki drugačiji način. To i The Outer Worlds su moja dva pika za ovu godinu, definitivno. Da, bila je sjajna godina, teško izabrati najbolje igre, zaista 2019, a i cela dekada o kojoj smo pričali. Da, 2019 imali smo još jednu Souls-like igru, ovaj novi Star Wars, kako ti se on svirao? Star Wars sam, radio sam recenziju za nju, imali smo stream, radili smo 3 streama za redom gde sam igrao 4 sata, znači uspeli smo znači, u ta 3 streama za tih 12 sati da pređemo 90% igre. Čak i na portalu sam pitao ljude koja je vama najomiljenija, da li je ovo najbolja Star Wars igre koje smo imali do sada. U poslednje vreme da, ali mi je strašno bilo bitno starijih i mlađih igrača kako oni posmatraju Star Wars. I dalje su naravno KOTOR 1 i 2 neprikosnoveni i što je meni iznenadilo Star Wars Academy, koji dalje se vodi kao u top, ali ovo je zaista nešto super. Oni su spojili mnogo žanrova u jedno. Meni je to isto kao da igram Aladina, Herkulesa, Star Wars u jedno. Svi ti platformeri, Uncharted do besvesti, pogotovo početne misije, one na vozu, izvukli su maksimum iz Unreal Engine-a. Ono što su oni iz Unreal Engine-a, ono je stvarno umetnost. Znači, kad tako gledam, bolje da je Anthem uzeo da lepo rade Anthem u Unreal-u, sigurno bi bilo bolje. Ja sam prešao celu igru. Meni je super, ono što sam vidio da se ljudima možda ne dopada je glavni glumac. Sad, ljudima kojima se dopada glavni glumac savjetom bi ne gledaju seriju Gotham, u kojem se glavni glumac pojavljuje u ulozi Jokera, praktično kad je kao klinac bio, i on je stvarno dobar glumac, ne znam zašto ljudima smeta, čak ima i da se skine i mod sada, gde mogu njegovu glavu da zamene glavom Jokera iz serije. Tako da, odličan je Star Wars i on bi mi ušao u top 10 sigurno za ovu godinu, jer zaista su, pogotovo Electronic Arts koji je uspeo da pogodi sada. Izašli su sa Star Warsom koji je dobar. Izašli su sa Plants vs. Zombies koji je dobar. Need for Speed koji je daleko bolji od svih ostalih koji smo igrali. Tako da su uboli su 3 igre da sad nemamo pravo da ih kritikujemo. Nadam se da će da nastave. I ta priča da će Anthem kompletno da redizajniraju, da će da ga povuku, vidjet ćemo na što će to da liči. Pa bilo je par igara koje su zapravo i uspele, tako da su porave Final Fantasy 14 kao MMO koji je resetovan. Bilo ti još nekih primjera, ne mogu sada da se setim, ako ti znaš, igre koje su loše krenule pa su skroz resetovane i na kraju ispale dobre. Pa ja mislim da Final Fantasy je jedini koji je uspeo to do kraja. Dosta igara je povlačeno i vraćeno, ali to je uvek bila ona varijanta... No Sky možda. Pa i dalje mi to nije to. Ali opet Anthem naš vuče tu neku priču, neku pucačinu, ima tih nekih elemenata koji mogu da privuku ljude. Ja sam ga igrao sad skoro, igrao sam ga pre nekih nedelju dana i mogu ti reći da je kombat i dosta stvari ispolirano. I to deluje dobro. Letenje i dalje katastrofa, problematično je pucanje dok letiš i sve to može da se sredi. Ali i dalje igra prazna. Imaš jedan generički svet u kojem se apsolutno ništa ne dešava. Ubijaš stalno isto, da bi napredovo kroz priču terate da radiš te neke elemente koji su vezani za PvP, bacate na nešto što realno ljudi ne vole. Pusti me da imam svoj single player moment i pusti me da imam svoj multiplayer. To uslovljavanje ljudi da igraju multiplayeru, da bi prošli single player priču sa svim problemima koji su imali, mnogo toga im se srušilo. Ali nisu jedini, sad si me podsjetio, Ubisoftov. Jo, Bože. Ja volim Ghost Recon stvarno, ali ovaj Breakpoint je stvarno, pokušali su da ukradu elemente iz Divisiona, iz Assassin's Creed-a, iz onoga što smo već igrali u Ghost Reconu, da na brzinu nam spakuju za godinu dana novu igru i naravno da su se opekli. Prodaješ mi isti proizvod drugi put, ne donosiš mi ništa novo, ono što misliš da je novo ne radi kako treba. Tako da mi je posle Anthema Breakpoint definitivno fail godina. Da, ove godine imala je dosta sjajnih igara, dosta i razočarenja. Sad kad smo pričali o Anthemu, setio sam se jedne igre koja izlazi 2020. godine, koja će bukvalno biti zasnovana na sličnom multiplayer, single player, preklapanje konceptu Avengersi. Ne znam da li si upoznat sa njima. Sve to meni izgleda dobro, ali problem je u tome što su oni završili taj neki 10-godišnji ciklus. To su oni rekli na ovome Comic-Conu. Oni sad kreću ponovo u neku novu priču, sahranili su pola heroja.
I ne znam koliko im je to dobra reklama. Ubiše Ironmana, pobiše sve živo, nestadoše ljudi, vidim da će Black Widow da izađe ponovo sa Scarlett Johansson, novi film treba da izađe. Ali eto, bit će živi u igri. Biće živi u igri, mislim da će to biti problem prvo što nisu originalni glumci, nisu originalni glasovi, to ne prašta. Ja ne praštam, ja kao veliki fan Marvela i DC-a, biće to sigurno epik, sve lepo, ali onaj osjećaj koji treba da nas nosi poslednjih 10 godina, mislim da će da izostane. Mislim da će sledeće godine biti problematično za mnoge naslove, ali sledeće godine će, mislim, možda biti najbolja godina kad su kompjuterske igre u zadnjih 10 godina. Takvi naslovi, stvarno je toliko toga najavljeno, indie scena koja je poludela i ove godine, ja sam oduševljen. Indie naslova toliko dobrih ima ove godine, da ja recimo sada kad bih pravio top 10 listu igara koje su najbolje za ovu godinu, imam problem. Veći problem imam sa indie scenom nego sa komercijalnom scenom, jel? Kako ispratiti sve to? To je glavno pitanje. Da li možda kaže našim gledalcima kako naći vreme za sve dobre igre? Pa, najbolji način je da prate, recimo, kao što je IGN, kao što je recimo moj kanal, jer mi smo ti koji sedimo i po ceo dan nešto testiramo. Imam ogromno iskustvo i ti imaš ogromno iskustvo u kompjuterskim igrama. Ja imam ogromno 25 godina od pogačice na CD-u i na disku i na kaseti sam igrao i smatram sebe nekim kompetentnim da pričam, pogotovo što uvek stojim iza onoga što kažem i nema kod mene volim ovu igru pa je dajem veću ocenu. Mislim da mi nekako možemo da usmerimo ljude, da im pomognemo, jer na kraju krajeva ja konkretno sigurno provodim 12-13 sati sa kompjuterskim igrama, editovanjem kompjuterskih igara i mislim da ta svest kod nas treba isto da se probudi malo, da ljudi malo više prate naše sadržaje, ne strane sadržaje. Jer vratimo se na Terminator. Terminator, ako ti odeš na Steam i pogledaš, on ima very positive. Ti kad pogledaš, on ima 89% na Steamu. Ja sam igrici dao 2. I to si me častio, samo zato što je Terminator i uspeo sam da ubijem robota, nekog kog sam želeo ceo život da ubijem u filmu. I to je to. Mnogi portali malo lažu. Dobro, mi smo na IGN-u dali, ja sam radio opis za Terminatora na IGN-u, dao sam isto neku jako nisku ocenu, ne mogu sada da se setim, ali Metacritic, drugi web sajtovi, youtuberi, mnogi ljudi imaju različite mišljenje, upravo si, novi igrači recimo ne mogu tako lako da zaključe da li je nešto dobro za njih ili nije, zato je najbolje da sami probaju, ja mislim, ali i da veruju nama, staroj školi, naravno. Zato što tu imamo sad veliki broj besplatnih igara koji klinci igraju. Fortnite je besplatan, LoL je besplatan, Dota je besplatan, Counter-Strike je sada besplatan. To su sve besplatne igre, dostupne, to je nešto što i naša zemlja je od malena, jeli, mi sami smo krenuli od tog Counter-Strike-a, od 0.7 verzije. Pa sad zavisi kako ko. Pa, dobro, neko da, neko ne, ali mislim da dosta klinaca je okupirano oko tih igara i treba im probiti tu svest da postoji druge igre, da nije sve u Fortniteu, LoLu, Doti i ostalim igrama, da postoji tu dosta igara, dosta kvalitetnih igara, ali opet je problem u tome što su igre skupe, što je kod nas platežna moć problematična, nije lako dati 50 € kod nas za igru. Dobro, tu su razni popusti, akcije. Jesu, ali, znaš, kad se pojavi neka nova igra, nećeš da čekaš 3 meseca, hoćeš odmah sad, a to košta 60 €. Tako da, zato kažem, treba pratiti naše portale i dobro je imati što više variety streamera koji igraju igre. Konkretno, ja sam 2 dana igrao novi Darksiders Genesis. 8 sati, 6 chaptera smo prošli, došli su ljudi, ja im kažem, ajmo ljudi zajedno da ocenjujemo. Recite mi, šta mislite? A recite mi, ajde da nešto uradimo u igri što želite da probamo, da vidite. I onda je to bilo interesantno, aj skoči ovamo, aj skoči ovamo. I onda vidim da ljudi grade neku svoju sliku kroz moje igranje i kažu, ovo mi je super, ja ću ovo da kupim, da igra, meni se ovo dopada. I to je isto jako ključno, da se što više novih igara igra, da naši streameri igraju, da bi tako mogli da pokažemo ljudima pristupačnost nekim igrama i ostale stvari. Sjajna priča, hvala ti što si nas posetio i tvoj link za tvoj kanal ostavit ćemo u descriptionu videa, pa vidimo se nekom sledećom prilikom. Hvala puno.